Dobro jutro svima i dobrodošli na Lidersko jutro. Ovog jutra gost nam je Zorica Bečelić, jedna neverovatna žena. Ja kažem, samohrana majka, troje dece. Po meni su samohrane majke žene čudotvorci. Znači, kako uspeti odškolovati troje dece, odnegovati, izvaspitati, ono, stasati u jedne zrele, kvalitetne ljude. Ja stvarno se divim takvim majkama. I drago mi je što će Zoka podeliti našu priču, kako je ona pronašla Forever, zbog čega je u Foreveru, kako je krenula, kako nije odustala. I eto, da vidimo njenu. Ja verujem da u svakom od nas leži neka inspirativna priča i ja verujem da ova liderska jutra stvarno nam donose jednu novu vrednost. Jer pre svega ne treba nikada da zaboravimo, mi nismo kodni brojevi, mi nismo bodovi, mi nismo nagrade, mi nismo ni naše pozicije. Mi smo jednostavno ljudi sa ljudskim pričama, sa izazovima, sa raznoraznim životnim pričama i verujem da svačija životna priča ima neki biser u sebi i hvala Zoki što će ovog jutra podeliti svoj biser i verujem da možemo puno naučiti iz njenog puta, znači, i da možemo dobiti neku veliku vrednost. Hvala ti Zoko, sada možeš da podeliš neki dobro. Svoj put. Hvala ti. Hvala ti, Tanja, mislim kao i uvek, mislim na najavi koja je eto, fenomenalna. Dobro jutro svima još jednom. Ko me ne poznaje, eto ja sam Zorica Bečelić iz Novog Sada, sam znači rođena Novosadžanka, tu sam već 53 godine koliko sada imam. I majka sam troje dece, znači razvedena majka troje dece, radim u jednoj agenciji, na jednoj rukovodećoj poziciji, znači vodim tu agenciju gde imam veliki broj ljudi za sebe i ispred sebe, što ja kažem, tako da veoma odgovoran posao, ali sam onako, mogu da kažem da sam taj posao savladala i da se dobro nosim sa svime time. Međutim, to nije bilo tako, znači do pre 12 godina kada sam se razvela, deca su mi bila, najstariji imao 13, srednji 11 i ćerkica 9 godina. Znači, to ko se razveo zna verovatno o čemu pričam, ko nije i ne daj Bože da se ikada razvede, ali to je veliki, veliki stres i velika odgovornost na kraju krajeva prema toj deci. Znači, ja u prvom momentu nisam mogla da povedem decu sa sobom, jer stambeno nisam bila obezbeđena. Izašla sam iz te kuće gde sam 16 godina živela, bukvalno sa dva kofera, eto, što kažu. I to mi je bilo dovoljno da krenem i da vidim šta ću dalje. Na svu tu muku, što kažu, znate kako žena kada se razvede, pogotovo žena koja ostavi, mislim, ostavi muža, to je bile osude sa svih strana i onaj najružniji izraz koji postoji, mislim, kad kažu raspuštenica, mislim, to je meni, ja kažem, ja bi tu reč zabranila uopšte da se koristi, da je upotrebi u našem jeziku. Ali ajde, okej, okay, ja sam to, znam zašto sam otišla, znam kako je meni bilo i nije mi bilo uopšte važno šta drugi pričaju, važno mi je bilo samo kako moja deca to, da što lakše podnesu taj njihov gubitak. I mislim, gubitak, mi smo bili tu, ali opet nismo bili zajedno. I znači, druga moja velika odluka koja je bila, mislim, na kojoj su isto sam naišla na osudu, je bilo kada sam napustila državni posao. Znači, ja sam radila u državnoj firmi i ja sam shvatila da ja sa tom svojom platom ne mogu mislim, ne mogu da opstanem ni ja sama, ne još i troje dece, tako da sam ja morala to da napustim i nisam uopšte razmišljala da je to državni posao, da je to kao nešto sigurno, ma jo. Meni je bilo važno samo da nađem način kako da zaradim da bi mogla deca da žive samo. I krenula sam u inostranstvo. Znači, moja odluka je bila da to bude Austrija zato što je najbliže. Znači, Beč je najbliži, ti do Beča i nazad možeš jednom danu doći. Znači, u slučaju da se nešto, mislim, što kažu, sam potrebna desi, da ja mogu da sednem odmah i da se vratim kući. I tako sam krenula, znači, odlazila 3 meseca tamo, 3 meseca ovde. To je trajalo 2 godine otprilike i bila sam u jednoj divnoj porodici sa kojom sam i dan danas u kontaktu. Bila sam kao, eto, da kažemo, dadilja. Oni imaju dvoje dece koji su našeg porekla, ali su ljudi tamo rođeni, nikada nisu, mislim, ni ne dolaze u Srbiju. I njihova deca nisu znala srpski, a ja, pošto sam ono što kaže, inače jedno vreme studirala književnost,
sam mogla da se upustim u to, da ih učim pravilno i gramatički i da oni nauče naš jezik. I stvarno oni su naučili srpski, a mene su naučili da kažem ne perfektno nemački, ali umem da se snađem. I tako je to trajalo 2 godine. Mislim, moja su deca bila tri, kad ja dođem u Srbiju sa mnom, kad nisam tu on, kod supruga, dva srednjoškolca i mala je bila osnovna škola tada. I ovaj, u stvari da, ovaj najstariji u stvari bio je krenuo već u srednju školu, ovaj srednji nije još. I kada sam taj neki novac zaradila i kada sam došla, znači posle 2 godine kada sam razmišljala, rekao da je to sada to, da mogu da ostanem u Srbiji, da mogu da nađem stan, da ga iznajmim, da ga platim 6 meseci unapred i da deca dođu kod mene, bila je odluka da ja više ne idem nigde. Znači ja sam bila gde sam bila, sad sam tu za svoju decu i znači oni su došli sa mnom. I tu kreće onako baš borba, što kažemo borba, ali trebaš. Ja nisam imala nikakvu pomoć od nikog, bivši suprug nije davao novac. I onda smo, mislim, isto je tako bilo, ti si luda, zašto ga ne tužiš, ono, uzmi mu sve pare, da, ja kažem, znate šta, mislim, da ja vučem, moje dece dovoljno su istraumirana sa nekim stvarima i pričama, što, mislim, što ljudi, zli jezici, što kažu, pričaju, rekao, da ja njih sad vučem po sudu, po socijalnim službama, tim, da, no, oni imaju još uvijek, rekao, meni novac, ja ću novac zaraditi. I tako sam krenula da radim, bukvalno sam krenula u toj agenciji gde sam sada, eto, gde vodim tu agenciju, ja sam krenula kao obična žena koja sprema stanove, koja sprema kancelarije, znači, ali to jako kratko trajalo, ta vlasnica je videla moj potencijal i pitala me, kaže, da li hoćeš da radiš sa mnom, znači, meni treba pomoć u kancelariji, znači, u organizaciji posla, u svemu tome, kaže, da hoćeš ti da prihvatiš da tu i tu platu, da radiš. Ja rekao, naravno sam htela, mislim, ali ipak to je nešto što znam da mogu i da se skloni, mislim, jel, ljudi ne shvataju koliko, mislim, ima ko shvata, ima ko ne shvata koliko je težak posao žena koje idu i spremaju. To je fizički posao, to nije uopšte u toku dana spremiti dva, tri stana i ne znam, par kancelarija, mislim, to padneš, ne znaš gde si uveče. I ovaj, ja sam tako počela da radim sa tom ženom, ali sam usput i dalje išla spremala, ali mi nije bilo dovoljno. I onda je ćerka trebala da upiše srednju školu, ona jako volo medicinu od malena i međutim nije uspela na prijemnom i šta ćemo sad i sa decom, pošto sam stvarno sa decom i dan danas mi se oko svega dogovaramo, znači to je bilo, seli smo. I kaže, šta ćemo, mama? Rekao, znate šta, rekao, mi ćemo nju upisati u privatno. Ona, mislim, ona bukvalno ne želi ni jednu drugu školu. Rekao, da ide negde, da krene u neku školu, pa da imamo problema s njom, da neće da ide. A Milica, mislim, Tanja je poznaje, ona je jedno tvrdoglavo dete koje zna šta hoće i ona koja je to zacrtala, ona ne želi ništa drugo i znam da bi imali problema. I ja sam rekao, neka ide u privatno. Kažem, pa mama, kako ćemo platiti? Ma, platiće. I tako je ona išla 4 godine, ja sam to sve isfinansirala, hvala Bogu. I evo sad imam dva studenta, najstariji završava, srednji je na pola, a ona treba da počne da radi u jednoj ordinaciji. Znači ja sam došla do nekog svog vrhunca što se tiče mog života i da više o tome ne pričamo, znači to je nešto što je iza mene i ja su uopšte nikada nisam žalila niti sam poželila jednog momenta što sam donela tu odluku pre 12 godina. A sad idemo na ovaj drugi deo, kako i kada sam ja ušla u Forever. Znači, mislim da je 2021. godina, negde tako april, maj, ja sam dobila koronu. I to baš onako me ćapilo dobro, što bi rekli, teži oblik i uspela sam da ne odem u bolnicu, pošto je bio i veći bronhitis i ne znam ja šta. I to je trajalo, boga mi, 2 nedelje i tih 2 nedelje nije stalno bilo da mi je bilo loše. Trebao mi je dezodorans, jer taj dezodorans se me inače koristilo unazad sigurno 7-8 godina i tako sam listala internet i naletim na jednu ženu koju neki znaju tu, znači iz prošlog tima, Infinity tima gde sam bila prvo, Nevena, koja je meni bila mislim mentor prvi, ona me u stvari kontaktirala, Zorica je kao poslala mi poruku, one tipske poruke, znate sami što smo svi slali u inboxe, čime se bavi, šta znam, ali ja sam nju poznavala inače ranije, a naša deca su, ovaj srednji sin i njen sin su išli zajedno u školu. I ona kaže, eto, kao je rekao, ja super što si me uopšte kontaktirala, rekao, treba mi dezodorans, rekao, ali sačekaj kad me prođe ovo, moram
još da sam, mislim, ono da sam u stanu, ne mogu još da izlazim, rekao mi prođe korona, vidimo se, ja ću doći do tebe, pa ona kaže, je super, kao tamo da ti ispričam kako je ovo lepo i što ja znam, rekao, okej, okay. Mislim, ja sam otvorena uvek za svaku neku novu mogućnost, za svaki neki posao i mislim, nikad, i što kaže, lako ulazim u bilo šta, ne analiziram po godinu dana, i ni 3 dana, zato što mislim ne mogu da izgubim se, ja kažem to su neke, nije neka velika bila, ja sam ušla sa onim manjim manjim ulaganjem i otišla sam kod nje kad je to sve prošlo i ona je stvarno na jako lep način to sve predstavila i rekla jel hoćeš, rekao hoću i tako da sam ja uzela tih par proizvoda što tiče, znam da je bilo pasta za zube, stečni sapun, taj za donosi još nešto, verovatno se ne mogu da setim, i krenulo je. I eto, tako to je krenulo, išlo, ja sam tu bila isto prisutna na svakom webinaru, mislim, sve sam slušala, ali već u nekom momentu nisam osetila jednostavno, u stvari osetila sam neku nelagodu, znači nešto što meni se tu ne dopada, meni tu nije počelo je da me guši, ili ja sam baš volim webinare, da slušam, volim da slušam svačiju priču, što kažemo, svi mi imamo neku drugu priču i svi mi možemo da ispričamo i jednu istu stvar, ali na drugačiji način. I meni je to počelo nešto da smeta i da se ne osjećam lepo u tom momentu, pre toga vi ste se već odvojili kao liderska akademija, ali ja rekao, kako ja sad, ja sam mislila da ja tu ne mogu da budem, zato što, mislim, šta znam, to je sad, znači, meni je mentor ovde, kako ja sad da pređem, da bi jednog momenta Tanju, tebe sam, ili Slađu, ne znam, neko od vas, da, Slađu sam u stvari pitala, rekao, Slađu, ali mogu ja nekako da pređem kod vas? On kaže, naravno da može. I kaže, eto, kaže, Stanja, ja dolazim u Novi Sad, nešto imamo da obavimo, kao, pa ćemo se čuti, da se vidimo i da porazgovaram. I tako smo se mi videle i tako sam ja pristala. Ali Tanju opet ja poznajem od ranije, sa Tanjom sam radila pre toga i inicijaciju Rikija i prvog i drugog stepena, znači da, to je nešto što me isto zanimalo, što volim i što sam videla da je ona to, da ona to jako dobro predstavlja, jako dobro radi i da preporučuje, ako ništa drugo, bar za sebe i za svoju porodicu, da imam neku tehniku koja je stvarno odlična, mislim, ako god nije čuo, nek malo pročita, ako god nije probao, nek proba, jer jednostavno to je baš nešto što je potrebno svakom čovjeku, ali okej, okay, mislim, svoga sva, izbora ima, Tanja je tu, pa možete s njom o tome. I tako sam ja krenula da, tako smo se mi dogovorili, ali pošto sam ja već bila vamo, znači ne mogu sada da uzmem drugog sponzora, ja sam preko ćerke počela da radim, i tu napravila ponovo asistent supervizorsku poziciju i radili dok god nije meni istekao taj za da mogu da se responzorišem. Ja da sam se responzorisala i treći put sam radila. Ja mislim da je to sada rekordno. Treći put sam odradila asistent supervizorsku i sad radim na svom imenu i sada mislim da je sad ovo onako nešto što sam ja lično donela odluku da će biti mnogo ne ozbiljnije, nisam ja ni do sada ništa neozbiljno ovo shvatala, ali nekako što kažu, nisam se našla u pravo vreme na pravom mestu, nije moj momenat bio, opet ja kažem, moj primarni posao je jako zahtevan, znači ja jeste da sad sedim kući još uvek, ali ja sam od jutra odradila puno stvari i što kažu, moj posao je takav, radno vreme nemam, meni zvoni telefon i u 10 uveče nekad, mislim, tako da zahteva puno angažovanja i to je vjerojatno još jedan, to što kažu izgovor, jednostavno nije izgovor, zahteva veliku pažnju, znate sami kako je kad si negde odgovaraš i za radnike i za klijente i za tu svu papirologiju što treba, znači nije uopšte lako. Tako da, eto, to je nešto što kako sam ja došla i kako ja planiram sada, eto, da radim i Tanja već i napisala u grupi da sam sada napravila. Jako sam dugo imala tu viziju neku da kako da krenem sa tim, ali jednostavno mene jako zanima od kako sam napunila, kažem, tih nekih 50 godina i od kako su krenule te neke promene opet kod mene, kao kod klinaca, pubertet, kod mene menopauza,
Jako mi je važno da nekako da se te žene, pošto sam primetila i po grupama i po nekim porukama i po tim nekim mojim prijateljima na Facebooku, da su žene stvarno nisu edukovane, recimo puno, jako malo se priča o toj menopauzi, jako malo jesu otvorene za to, našla da taj mentalitet i što kaže ta neka naša balkanska uverenja, i to mi je jako važno. Jako bih voljela da se ta moja grupa razvije u tom smislu. Ne da sad ja to upišem i pametujem i da sad ja ne znam da je samo, mislim, interakcija s moje strane, nego jednostavno da imam interakciju obostranu. I mislim da imam puno ideja i mislim da će to onako dopreti do mnogo žena, a samim tim ja mogu tu dobiti, što kažemo, i saradnike i korisnice, mislim, tako da mislim, to je put sad koji neki opet treba da se razvije. Ja znam da tu treba opet vreme, ali ja vremena imam i ne mislim da moje vreme sad da prolazi, da je to sve, kako ja to gledam, mislim, vi sa 30, 20, 40 godina, znači još uvek neko nije, kako se zove, nije se našao nije našao svoju neku poziciju negde, nije našao svoj neki put, i vi ste tu koji stvarno treba da ubrzate to. A ja neko ko sa 53 godine, mislim, deca su mi porasla, stvarno više nemam nekih velikih obaveza prema njima, još sad samo da ih oženim i što kažu ono, da uživam u unučićima i udam. Ali našla sam sebe u svom poslu koji volim da radim. Jedno vreme sam imala onako malo i baš sam bila ljuta nekako, i Tanja zna, imala sam neki vlasnik je bio koji izuzetno je bio loš čovek. Sva sreća je otišao. Mislim, ja sam u ovoj agenciji 10 godina, treći vlasnika, ja sam još uvek tu. Znači, ne znamo ko valja, da li on ili ja. Sad je došao jedan čovjek koji stvarno jako dobro komuniciramo, jako se dobro razumemo, i mislim, opet sam ga zavolila. Jedno vreme sam toliko bila ljuta da sam samo gledala kako bi otkazala. Ali međutim, nisam bila u situaciji da dam otkaz još uvek. I zato kažem, mislim, ja sebe vidim da ja imam vremena i da ne treba da žurim, nego da hoću da napravim nešto kvalitetno. A to je eto ta moja ideja koja polako se sprovodi u delo. I šta sam još htjela da kažem, što se tiče, baš sam sa Tanjom o tome pričala, šta je za mene, ja sam lider u svom poslu, znači u svom poslu sam lider. I šta je jako važno da shvatimo, ja sam jednog momenta, pre sigurno ima dosta godina, upoznao jednog čoveka, to je bio naš klijent i mi smo bili na nekom poslovnom ručku. I on je meni jednog momenta rekao, pošto je video, mislim, koliko da ima potencijala u mene, još uvijek sam ja tu bila, nisam bila baš ono da kažem kao sada, što je potpuno odgovorna za sve. Kaže on meni, zapamti jednu stvar, kaže, lider, pravi lider, nije onaj koji ide napred, a iza njega su i radnici i žene, i sad već u mom poslu je tako. Kaže, to ti je kao, znaš, i sama kaže, lav. Znači, lav je kralj životinja. Lav je onaj koji ide napred, koji digne glavu i briga ga šta se dešava iza njega. Znači, on razmišlja da li je slon, miš, vuk, ovo, da se nešto, da se oni tuku, da su oni zadovoljni, da li nisu, ide napred, digne glavu i briga ga baš. Zato ga baš životinji ne vole. Znači, pravi lider ide iza svojih saradnika. Znači, to je moje neko iskustvo u mom poslu, da sam shvatila stvarno da je tako. Kada vi idete ispred, vi ne vidite nazad šta se dešava. A kada idete iza tih ljudi, kada idemo mi iza tih naših saradnika, kada smo iza njih, mi tačno vidimo tu širinu. Znači, širinu gde šta ne štima. Gde šta, kome treba, koja je karika najslabija, kome treba više pomoći. I verujte da otkako sam ja tako na taj način razmišljala, na taj način znam da ću razmišljati. Sad ja nemam saradnike, imam saradnike koji ne rade i koji nisu, ono, kupuju tako s vremena na vreme, ali nekog pravog saradnika još uvek nema. Mislim, znam da ću ga imati i to sigurno brzo, ali znam da ću tako uvek i razmisliti o tome, mislim, ali stvarno mislim da je to nešto što treba da shvatimo. Znači, ljudi su, kako god da smo, svakog povede malo slava, svakog povede, taj ego nam skoči i to. Znači, kad smo napred, stvarno ne vidimo šta se dešava iza nas, a kada smo iza, vidimo sve. I verujte da se onda
Tako gledam moje žene, koliko mene cene, poštuju zato što sam uvek tu koja stojim iza njih, znači ne dam na svoje radnike, znači ja sam u stanju da raskinem ugovor s nekim klijentom, ako je bilo koje neki mobbing, kako se desio nad njom, ako mislim, znate kako, nisu svuda te žene dobrodošle, znači to smatraju se kao, Bože moj, spremačica, znači higijeničarka, kako već. A to su žene, mislim, ja recimo u tom svom timu imam žene koje su lekari, imam žene učiteljice. Znači, to su žene kojima treba dodatni posao. Kao što je meni nekad bio potreban taj dodatni posao, da sam u jednom danu bila i direktor, i šef, i pepeljuga, što ja kažem. Znači, ja se sećam, ja ujutru idem, trčim, spremim neki stan, trčim kući, preslačim se, tuširam se, šminkam se, idem na poslovni sastanak. Znači, i to niko nije znao. Mislim, koga to briga i zašto ja to nekom treba da pričam. A hoću da kažem da je to ono što je jako važno da bi shvatili i da bi razumeli sve te ljude koje vodimo, znači da smo iza njih. Eto, razmislite o tome. Tako da, to je nešto što sam ja, eto, što kažu u svim ovim, eto, koliko sam tu već 2,5 godine, možda i jače, sad već ni ne znam, pa ima prilike, nisam ja, kažu, pa 3 godine, da kažemo, već ja uopšte, ja stalno vičam 2 godine, a već eto 3 godine sam tu i volim ovo što se, kako mi radimo, pogotovo u ovom sada timu gde sam shvatila stvarno da mi nismo ni broj, što kaže Tanja, ni kod, niti neka, što kažu, meni pozicija je jako nešto što dolazi. Znači, to je meni nešto što uopšte ne razmišljam. Znači, ja kad sam i ušla u Forever, ja ni jednog momenta nisam razmišljala o tim bodovima. To. I sećam se kad sam prvi put uradila 4 boda. I sad ja, kao 4 boda, ja se to prihvatam kao najnormalnije. I prošlo je to i kad se bonusi dela, ja vidim meni na računu, ja dobila neku uplatu 10.500, sećam se. Šta je rekao, ko je meni uplatio? Ja uopšte ne razmišljam da je to, niti je meni ko rekao da ću ja dobiti te pare. Ja rekao, Bože, rekao, ko je meni uplatio? Nije plata, nije ništa, nikom nisam nešto prodala da bi mi, kako se zove, uplatio novac. Ja nemam pojma. I zovem ja Ninu, tu moju prvu mentorku, rekao, majke ti, rekao, ja sam dobila neke 10.500, ja uopšte ne znam šta je. Kaže ona, pa to ti je, kaže, bonus, kaže, od Forevera za četvorku što si uradila i šta. I ja sam to toliko bila srećna tad. Ja kao da sam 10 miliona dao. Ja sam ceo dan, Bože, rekao, ja dobila 10.000, kao ja zaradila. Mislim, to je meni. Ali hoću ja kažem koliko, ja nisam što razmišljala niti o bodovima, niti sad, naravno da bi volili, mislim, i ja kažem, što je Ana jednom prilikom rekla, mislim, stvarno više mi dosadilo da budem asistent, supervizor, ali kaže, i stvarno je vreme, već buđavi što mi kažemo, stvarno je vreme da krenemo dalje. Ja mislim da je ovo sad moment kad ću ja krenuti dalje i kada ćemo onako, znači, udarnički da krenemo, još možda ovo leto malo, ali od septembra mi imamo već i planove kako ćemo to da radimo i tako da će onda to krenuti, možda će i ranije, ne znam, ali eto, to je neki moj cilj. Onda što se tiče tih putovanja, jako volim da putujem, znači jedna i tanja, mislim, što god da se dešava, ja prva se javljam, mislim, ja, eto, Pariz, ja mislim da sam se ja prva zajavila za Pariz, za svih, da sam ja u tom Parizu, ja sam stala Tanja Pariz, Tanja, kao za Dubaj, Tanja Dubaj, ja mislim da ona poludila od mene, ko veli, ajde da nađem te karte više, da mene ne otretira. Tako da, ali kako ja to, eto, neko je možda čuo, neko i nije. Mislim, ja kad god je neki put u pitanju, znači ja sebi postavim cilj i odluku jednu, da uzem jednu lepu belu kovertu, recimo ako je sad je u pitanju Pariz. Znači ja sam na toj beloj koverti napisala Pariz 2025. Idemo. I znači ta je moja koverta sad namenjena za to i svaka moja zarada, da li od Forevera, da li od nečeg drugog, mislim što kaže, ili mu nešto viška plate ako mi ostane. Znači ja znam da ću ja stavljati u tu kovertu i da ću ja do Pariza skupiti novac da ga ja neću ni osetiti. Tako sam radila i za Dubaj, tako radit ću sad i za more. Radim već
to je sad je more u pitanju, pa onda ide Pariz. Tako da možete tako i vi. Znači, lakše je tako, mislim, lakše je to uraditi da ne bi taj vaš porodični budžet osetio. Mislim, danas, sutra nije lako odvojiti 500, 600, 700 eura koliko nam treba. Tako da probajte to da praktikujete stvarno, stvarno. Ja sam jednom prilikom čula, kažu, ali to sam, jer malo radi, malo ne radim. Ne mogu da kažem da sam onako dosledna skroz. Od svake plate 10% probajte da odvojite. Znači, da stavite sa strane i što kažu, ono, to da stoji, to ako ne možete, mislim, ima ljudi koji ne mogu. Moja mama, recimo, nikad to ne bi mogla. Ona bi uvek bi za nešto zafalilo i ona bi uzela odatle. Ja, recimo, sam jako disciplinovana što se toga tiče. Ja to, znači, to je tu, ja to ne dinem. Ako i slučajno možda za nešto, ali ja to odmah, čim se ukaže prilika za nešto, nekad zaradi, ja odmah vraćam. Znači, pokušavam da sebe namislim, da naučila sam se sve ove godine da uštedim, da prištedim, da od jednog dinara napravim 100 i da kako se zove, to je nešto što te život nauči, ali da moja deca nisu osetila niti manje, da su nekvalitetnije jela, mislim nisu imali ni najbolje, nisu imali ni najgore. Znači, ta uvijek neka zlatna sredina i šta hoću da kažem, mislim, ja sam jako srećna što su oni izrasli u dobre i poštene ljude i što jednostavno ja sa njima nikad nisam imala nekih problema. Znači, kako pubertet prevazišli smo jedna, drugi, treći. I izlaske njihove, neke ljubavi, što kažu, ono, i bilo je tu i suza i svega, i tu sam ja uz njih bila. Tako da, znači, sve može uz jednu normalnu, zdravu priču, zdravu komunikaciju. Znači, ta komunikacija, kao što je važno u ovom poslu, tako je važno i u porodici, tako je važno i na ulici. I jako puno na tome treba da radimo. Znači, da naučimo da komuniciramo, da naučimo da slušamo. Ne samo, ja kažem, komunikacija za kako u poslu, kako prodati. Znači, komunikacija bukvalno od kako izađemo sa vrata i stana. Znači, da pazimo šta pričamo, da hvatamo te svoje misli, da razmišljamo o njima i da ne povređujemo ljude, jer nema potrebe. I da se ne ljutimo na ljude, to je jako važno. Mislim, da li neko sad vam je rekao kupit će ovo, kupit će ono, pa je odustao. Mislim, pa nema veze. Ja se sećam, ja sam imala priliku, žena naručila RG, ja sve okej, ja je poslala, ona nije htjela da ga primi. Znači, vratio mi se, ja se još, uopšte nije bio nužan tada RG da dam 8.000, 9, koliko mi je trebalo da dam, ali sam šta ću, mislim, niti sam jednog momenta okej, nije lepo, ali u redu, vaša odluka. Onda sam isto učlanila jednu ženu u Bosni, sve super, paket, doneli ljudi paket na adresu, ona se pravi, mislim, ono, nije kući, ne znam, nije šta, odustala. Sreće, po Bosni, kod nas se ne može vratiti, ali u Bosni oni su tolerantni, mislim, imaju tu neku toleranciju da su vratili paket, nisam morala da ga platim. Tako da to su neke stvari, ali se ne ljuti, Bože moj, to su u ovom poslu je to ja apsolutno normalno. Ne znamo na koga nalećemo. Mislim, čak sam dobila informaciju pre neki dan od ove jedne žene, menadžerke isto, ove Svetlane, koja je bila par puta na našim nekim događajima. Inače i ona Infinity u timu, mislim, ona je tamo menadžer koja nije se, nije, nije nije pala pod uticaj ni Sanje, ni Marije, jednostavno odbečena žena je samostalni menadžer i super radi. Mislim, čak mislim da je Slađu kontaktirala i da će čak možda žena i biti i tu sa nama. Mislim, sve zavisi kako se, mislim, ona znam da mi je spominjala nešto da bi volala i ja kažem kako se zove njoj neki dan, baš smo pričali o tome i ona mi je ispričala tu potpuno celu priču kako ona prošla kroz svu tu torturu. Ja kažem koliko je to ružno, koliko to, mislim, kako možeš nekog, mislim, nismo mi ovde došli, niti smo mi mala deca prvo, da bi ti sad neko objašnjavao, mislim, bičovo i ne znam ja šta. Znači, govorimo da smo ovde svojevoljno, da treba da poštujemo, jedni druge, da poštujemo te naše sponzore, da, mislim, nije meni lako bilo što ja kažem, bez obzira što sam ja rečita i nemam tremu, nemam je uopšte ni sada, ali nije lako stati ispred vas, sad ne znam ni koliko nas je, i ispričati nešto svoje, što kažu lično, tako da, a inače sam ja emotivna dosta,
Delujem hrabro jako, ali imate emocije koje onako ne može čovjek ni da sakrije i ne treba da sakrije. Eto, to je nešto što sam ja, da, i jako puno volim da čitam. Što se tiče tog čitanja, to se sećam, počela sam jako rano da čitam. Znači, ja mislim da sam ja bila četvrti razred osnovne kad sam sve knjige od Mirjam pročitala. Čak sam čitala, ne znam da li neko čuo za Gričku vešticu, mislim, Zagorka, Hrvatska, to je jako teško, to su jako teške knjige. Meni ona u biblioteci govorila, kome ti kaže uzimaš te knjige preko sebi. Pa gde ti dete čitaš te knjige, to nije za tebe. Meni se to sviđa. Pa ne znam, sam čitala Dostojevskog sa sedmom razredu osnovne. Znači, ja jednostavno jako volim da čitam. I dan danas čitam malo manje, više sam sad u posljednje vreme slušala audio knjige, jer koliko umorna sam očim, slabije vidim sad i šta ja znam. Kada pokrenu čitam tri stranice, meni se prispala. Međutim, vratilo mi se to, evo, vratilo mi je to jedna knjiga koju mi svakom preporučilo. Neki dan sam je stavila na story, ova Želim i hoću. Znači, ruski jedan psiholog sa 40 godina iskustva, mislim da je Ana rekla, ne znam da li je čitala, ali da je prokomentarisala da je dobra knjiga. Znači, knjiga koja stvarno bi svako preporučila, znači, toliko dobra, toliko, evo, ja ne mogu da je ostavim. Svaki moment kako imam neku pauzu, ja uzem par stranica i iščitam, zato koliko mi je, ko je autor? Pa, Mihail Lapkovski, to je taj psiholog, on je napisao knjigu. Autor imperativ. Mislim, ako mislite na izdavača. Evo, poslaću ja svi u grupi, tako da. I recimo Malog princa, verovatno je to svako pročitao. Ja sam se, znači, evo, pre neki dan sam je pročitala dok sam pila kafu. To je nešto što me onako, što isto jako volim često da čitam. Recimo knjiga ova od reci ne bez osjećaja krivice. Isto, mislim, preporuka za svakog. El, mislim, to ne i to postavljanje granica, ja mislim da je nama svima jako teško i da je to nešto što na čemu treba jako puno da radimo. El, jednostavno, takav nam je tempo i takav je. Takvi su ljudi da će ti iskoristiti maksimalno ako mu dozvoliš. A neki dan sam eto moje sponzorke dobila isto koje sam prelistala. Veliki iskorak, kažu da to svaka preduzetnica i preduzetnik treba da pročita. Tako da, eto, to su neki moj trenutno izbor koji bih preporučila da neko ako eto, ima vremena i ima mogućnosti da nabavi ovu knjigu Želim i hoću kad pročitam, evo slobodno nek se javi ko hoće, poslaću mu neka pročita ako nije u mogućnosti ili ne, mislim ono što ne znam i da li je ima bio jedan određeni broj koji su bili izdali pa sad da li još uvek ima ne znam, je stvarno jako dobro. Znači neke stvari koje sam ja toliko mislila da sam u pravu što se tiče nečega, apsolutno sam shvatila uz ovo njegovo objašnjenje, mislim ipak čovjek sa 40 godina iskustva u psihologiji i psihoterapiji i poznati ruski, mislim malo sam ga i googlala, poznati ruski psiholog, znači kada je objasnio, kada sam ja sela i razmislila, stvarno sam shvatila da koliko sam pogrešila u nekim stvarima. Tako da, ali opet moj život, uvek učimo nešto novo, uvek je tu su zato knjige, tu smo zato mi da menjamo iskustva. Recimo, jako puno mi je pomogla Tanja i sa njenim programima, sa njenim akademijama svesnosti na kojima sam, na dve sam prisustvovala. I tako da, znači, jednostavno trebamo da radimo puno na sebi, trebamo da se edukujemo, što kažu, mislim i da kažu puno, mi puno kao idemo na edukaciju, a kao malo, mislim, jako je važno to, obrazovanje je jako važno, mislim, ja to i moje deci pričam, mislim, pogotovo ženskoj deci, ja mi smatram da svako žensko dete, da je to oružje u rukama da bi opstalo u ovom svetu i da bi mogla da se izbori sa muškarcima i sa uopšte, mislim da je jako važno da su obrazovane, da su edukovane, da rade na sebi od malena. Mislim, moja Milica je to pored mene, što kaže, izuzetno jedno zrelo dete, izuzetno zrela za svoje godine i stvarno već onako dosta, mislim, mada nju ta psihologija zanima, da li će upisati, da li neće, vidjet ćemo još,
ali ovaj nju to zanima, ona bi to sigurno dobro, ali ona nema strpljenje da sedi da uče, to je problem. Tako da ja kažem da ja sam njoj objasnila, fakultet završavaju uporni, pametni toliko koliko uporni. Tako da vidjet ćemo što se toga tiče. Eto, to je to. Ako imate vi neka pitanja, ako ne znam kako vam se dopalo, nisam stigla ništa ni da pročitam, gledam samo pravo. Komentare ja sam ti snimila, ali vidjet ćeš i posle u grupi. Verujem da je svakog na neki način tvoja priča dotakla mene, jeste više puta. I mnogo velika prednost ovih liderskih jutra što upoznam osobu. Evo, ja sam mislila pa ja znam Zoku, ali sam toliko sada čula novih stvari za koje uopšte nisam znala o tebi. I mnogo mi je drago, hrabrost je stvarno biti ranjiv, biti iskren, biti otvoren. I to je ono što nas povezuje sa drugim ljudima. To je ono, ne plašite se da budete autentični. Može neko iskopirati sve, bukvalno sve, našu lidersku akademiju, sve, ali ovakvu iskrenost, ranjivost, otvorenost, ljudske priče, autentičnost, to je ono što nas čini posebnima i trebamo prigrliti tu svoju posebnost. Hvala Zorice, divna priča, hrabra i iskrena. Verujem da si mnoge ohrabrila, mnoge podsjetila. Ono što je meni bilo isto zanimljivo, to što si rekla da si pogrešila u nekim stvarima, da si spoznala kako si stvari mogla da radiš na bolji način. I to je mnogo dobro, onako, biti svjestan, ok, moglo je bolje, tako sam radila kako sam, ali priznati sebi pa ovo nije bilo baš najbolje i tražiti način da bude bolje. A to upravo te edukacije, obrazovanje, ovo znanje koje mi delimo u Liderskoj, ove preporuke, knjiga, ovo je sve blago što si ti sa nama podijelila. I tvoja priča je oko baš onako inspirativna, stvarno priča jedna o neodustajanju, priča o stvarno jednoj ženi lavici. Ona, nisam ja slučajno moje žene krstila žene lavice, iako se smejala Katarina što sam uvek davala neke životinske nazive mojim ženama, ali zaista golubice lavice zaista jeste tako. Hvala Zoko najlepše, hvala za divno jutro Hvala i na pitanju. hrabro. Eto, nadam se da ste uživali i pa ništa, sad idemo dalje. Slušamo dalje priče. E Ne pa, znam koju sredu, a je to čeka. u četvrtak je naš tim ima biznis prezentaciju, tako da se u četvrtak u 21 čas vidimo. Zovite ljudi, svoje ljude, pravite vaše plakate, kontaktirajte. Evo, čuli ste Zokinu priču, ona je htjela da uzme stik, ali joj se obratila ta njena prva mentorka, prišla joj je. Mi čekamo da se prodaja desi preko storija, preko objava i uglavnom se neće desiti. Važno je da mi učinimo prvi korak ka tim ljudima, da im kažemo, ej, zdravo, ti kod mene možeš kupiti, ti možeš dobiti posao. Ljudi jedva čekaju da im se obratimo. Neko nas prati i po godinu dana i nemamo pojma da se među tim ljudima koji prate naše storije, prate naše objave, sviđa im se naše životne priče, naš način života i oni misle kao pa dobro, kao Zorica tako živi, Tanja tako živi, neko tamo tako živi, to nije za mene. Eto, ljudi ne znaju da mogu da pređu čak iz drugih timova, a sviđa im se naš način rada, naša iskrenost, naša energija, naše jedinstvo i hajde da to i dalje negujemo, te ljudske vrednosti po kojima smo mi prepoznatljivi i to je nešto što će privući naše ljude. Tako da, volim to. Izvini da kažem, što se tiče eto tih poruka i tog, recimo Nenan, ta Nevena ili Šebe, sigurno je neko od vas već zna, ona je postala menadžer bez snimanja videa, ali to još uvek tada nije baš bilo tako lako, znači bez snimanja videa, bez prezentacija, samo porukama Messenger, što je slala jednu istu poruku non stop. Znači, ona je toliko tipkala telefon da je nju u jednom momentu se ukočila ova jedna ru desna ruka, znači da je ona žena pila ne znam koliko Fridova je popila samo od tog tipkanja koliko, i ona je bukvalno postala menadžer preko poruka Messengera, i što kaže, tako je našla i saradnike, tako je našla i kupce, tako da je stvarno da stvarno i to može. Znači, ne opterećujte se time. Recimo, ja nisam, to još nisam, to sam zaboravila kažem, ja nisam komotna u tim snimanja videa, zato što sam shvatila i dobila povratne informacije od nekih ljudi i dragih ljudi koje znam i koje ne znam, da
ja to nisam ja na tim videima, da ja delujem toliko izveštačeno, toliko nekako to nije iskreno, koliko vole kad radim te recimo lajvove, kad evo ja kad ovo sada pričam, ja bi mogla sad do sutra ovako da pričam, a kad treba da, mislim, jednostavno nisam komotna u tome i meni ne pada na pamet da se, zato što to sad svi rade, zato što to kao daje rezultate brže, kao meni to ne pada na pamet da radi, jer jednostavno to nije moja šoljica čaja, što ja kažem. Tako da nemojte se držati pošto poto toga, što kažu, gradite tu svoju autentičnost na neki način, kao što Kimeta, sećam se kad je pričala za one crtanja onih stikera, kad pošalje paket, kad ona je autentična na taj način, kogod je dobio tu njenu porudžbinu i video to kako je to šareno i lepo, on će verovatno reći, Bože, kako ima neka žena, koliko je ta, pa će reći on, pa će reći on, i ona će, nju će prepoznati po tim zahvalnicama, tako će se ljudi sećati, znači to je ta neka autentična koju treba svako da, mislim, ja hoću da napravim tu svoju autentičnost kroz ovu moju grupu i da kad neko i vidi, pa da, to je ona Zorica sa 50 plus što priča i što skuplja žene i što je skupila žene oko sebe, jer stvarno, evo koliko tek sam je napravila pre 2 dana, mislim, ja već dobijam tako lepe povratne informacije od žena koje su ušle u tu grupu, koliko kaže, ja hvala Bogu, kaže, baš je to super, kaže, nisam još videla da niko to radi, kaže, a stvarno nam je to potrebno. Znači, to je nešto što nađite sebe u nečemu, u onome u čemu mislite da ste dobri, da li je to pisanje kao što ja volim da pišem, da li je to čitanje, da li to nađite, pronađite sebe i radite to po svom osjećaju, ne po onome što mislite. Ok je odraditi, što kažu, kome to, ono što, kome to leži, to ja to razumem, kao što gledamo Snežu, ona to radi ovako. Znači, to kod nje je toliko već postalo spontano i da jednostavno se ne vidi. Katarina i Marko, gledam juče Vladu i Marka, Rilska, kao ovaj penje, ne može se penje, ovaj se penje, Adži, mislim, spontano je, lepo je i lepo je za videti. Ja sebe kad gledam, ja sebe uopšte ne vidim da je to kod mene spontano, jer jednostavno želim da radim. I tako da, eto, nemojte se držati pošto poto kako svi, nego pošto poto kako ja. Eto, to je to, još samo to sam htjela da kažem.